A jesi se već videla da si prva ili ne? Ne, ja sam negde, imam ja tu neku intuiciju, znala sam ja da neću proći. Osetila sam taj dan da neću proći. Ne znam, iskreno, mislila sam da ću biti tužna ako se to desi, ali zapravo nisam bila uopšte, zapravo, baš sam ponosna nekako, eto, moj favorit je pobedio. Znači, pesma koja posle moje meni je bila favorit je pobedila, stvarno mi je drago. Eto, ljudi, ti i Teodora ste u super odnosima, koliko ja znam, i da se družite. Da, super smo, stvarno, mnogo je gotivim. Da, i ona je bila tvoj favorit broj dva. Da. Ok, pa pričat ćemo i o tome, ali reci mi, onda je došlo glasanje. Ja imam ovde i rezultate. Sve sam se spremio. Ti si prve polufinalne večeri od žirija dobila 58 bodova, što znači da je to 4 dvanestice i jedna desetka. I dobro razvalila si u glasovima, to je bilo 18.000 glasova. Da, želim ovim putem da se zahvalim stvarno svima koji su glasili za mene. I jako mi je drago što taj novac ide u humanitarne svrhe. To sam nekoliko puta objavila kako bih postakla ljude da glasaju. Ne samo za mene, nego generalno za sve, da što više novca se prikupi. Dobro, ti si onda u stvari uspela o tome, s obzirom da si u dve večeri skupila jedno, pa boga mi, skoro 70.000 glasova. Svaka čast. E sada, prvo polufinale, sad želim da, jer se digla frka kako je glasao žiri, ko su bili članovi žirija, šta. Znači, prvo polufinale večer si pokidala, a u finalu si dobila, znači, prvo polufinale večer si imala, dakle, 58 bodova od žirija, a drugo polufinale večer 28. Što je realno, priznaćemo, baš onako, skoro prepolovljen broj glasova. Kako si ti zadovoljna glasanjem žirija? Da li si očekivala to? Pa, mislim, iskreno nisam očekivala ništa sad. Zaista nisam očekivala ništa, jer ne volim da se razočaram kad očekujem nešto mnogo. Tako da, mogu samo da mi se zahvalim. I veliki pozdrav za Dekija Petrovića koji mi je dao 12 bodova. Da, Deki ti je dao 12 bodova. Aleksandar Sedlar, 7. Žika Zana, 5. I Sajsi MC, 0. I Marija. Marija, 4, ali doći ćemo do toga. Ja sam ostavio Mariju posebno za kraj zbog još nekih drugih stvari. Ali evo, sad je MC 0. Ja sad poštujem naravno svakoga i ko je pozvan tu. Naravno. S razlogom je pozvana. Da, ali realno iznenađujuće. I ja moram da kažem, pa kako gledaš na to? Jo, iskreno, kada su govorili ko je koliko dobio i kada su došli do Sajsi, prvo su valjda izašla imena koja nisu dobila ništa i koji su dobili ono od 1 do 7, čini mi se da je tako bilo, ili do 8 bodova. I ja u tom trenutku, pošto sam malo slabovida, nisam videla ko je sa svim tim mestima, ja rekao, ovo super, nema me, znači dala mi je od 8 do 12. I kao, ja rekao, top. I onda sam videla da mi je dala 0. To je, Hen mi je rekao, dala ti je 0. Pa dobro. Možda je dala samo donju polovinu od 8, pošto je od 8 se sastoji od 2 nula, jedna gore i jedna dole. Da. Ali, dobro, da li ti smataš da je ovo glasanje bilo regularno? Pa, mislim, vidi, ja želim da verujem u to da jeste. Mislim, zato što smatram da valjda obraz i vaspitanje nekome ne bi dozvolilo da lažira tako nešto. A da li misliš, slaži se, ali da li misliš da je možda bilo nekih internih dogovora unutar žirija ili kao nekih, ja te pitam, ne znam, zato što ipak važiš za favorita, osveštujući broj bodova, prvo polufinalo veče, imaš ubedljivo najviše glasova publike. I sad, baš da je to takva razlika između ukusa možda publike i žirija malo jeste. Vidi, nije na meni stvarno da mislim da li su bili bilo kakvi dogovori, niti me zanima. Ja sam stvarno zahvalna na svim tim poenima i na naravno glasovima publike. Tako da, to je to, to je prošlo, bilo prošlo, ja sam pokidala i... To je to, naravno. Na šta me još zanima? Da se sretneš sa Sajsi... Da biste popile kafu, popričale? Je, pa ja se stvarno sa njom ne poznamo se lično, tako da sigurno ne bih sela da pijem kafu, jer se ne znamo. Ali si, naravno, javila bih joj se. To je moja koleginica. Naravno. Ja sam poslao par pitanja za Sajsi i nadam se da će ti odgovori stići tokom večerašnje emisije, pa ćemo imati prilike da ih prokomentarišemo. Dobro, znači ti si u finalu imala 28 poena od žirija, što znači da si imala ukupno 5 poena od žirija, što znači da si to bila koja? 12, 10, 8, 7, 6... Ne, 9, je li tako? Nema 9. 12, 10, 8, 7, 6, znači 6-a bila
po glasovima žirije. Šest mi je omiljen broj, jedan od, tako da... Ok, ne veze. Ali imala si čak 45.000 glasova. Da. A prvi sledeći Teja je imala 28.000. Znači, to je jedna ozbiljna razlika. E sad, Marija je bila predsednica žirija i od nje si dobila 4 boda. Je li bi joj nešto rekla? Je li bi imala nešto da kažeš na to, prokomentarišeš? Mogla bih, eto, samo da joj otpevam nešto. Da otpevaš Marije nešto? Da. Ajde, izvoli, volim. Je ti tu mikrofon? Evo ga. Čemo Mariju. 11. 11. 11. Pa? Tako da, eto, pošto sam izgubila... Ovo, mi, ovo je bar bilo za 11 bodova. Ako ne, 4, pa moglo 11. E, dobro, i sad hoću kad su se dotakli ovoga. Samo da ispratimo, pošto je Marija bila predsednica žirija to veče, osvanulo je bilo na njenom Twitteru 27. kad je bilo prvo polufinalo veče, Džingis nije srećan, a onda... 29. posle polnoći je napisala Kan je srećan. Koji je danas datum? Danas je peti. Nadam se da je petog srećan. Petog sigurno je srećena. E sad, da li misliš da je to što je ona objavila, mislim, nije sad ovde decidirano ništa, ali čujem šta ljudi pričaju i šta se spominje, da li ona možda time rekla, jer ti si nastupala prvo večer, da Džingis nije srećan? Dobro. Prvog je neko sreća, kad je, mislim, ono, bilo drugo. Da li misliš da je time možda ona već pokazala nekog svog favorita? Pa, ne znam, nas je prvu noć bilo koliko, 14? Ili... Ja sad ne znam. Recimo, nisam sigurna. Da. Ja sam jedna od njih, ne mora da znači da me... Dobro, kažem, zato što se pojela ta polemika, ja sam gledao, ljudi kažu, možda, ako je već neko rekao komu je favorit, otkud on? Mislim, ili bar da se zna komu nije favorit, ali to možda nije pitanje za... Zaista, ne znam i ne bih iskreno komentarisala, jer stvarno, eto, poslala sam je lepu poruku njenom pesmom, mojom omiljenom od nje, tako da... Dobro, bravo. Hvala lepo. Ja... Hteo sam to, jer, evo i sama si svesta kolika se frka digla i onda gledam šta se ljudi pričaju, zašto neko tu, da li je nešto... Jer je i sad bila jedna situacija gde su... Ona i Sajsi realno na onoj fotografiji koju su objavile, napisale nema na čemu, je li tako? Pa je sad krenula, mislim, da li se likuje šta nema na čemu što je otišla Teja, da li se zahvaljuju tome, jer su možda sprečile tvoj odlazak ili nešto drugo, ali vidim da je tu tek lavina. Pa dobro, mislim, ako su ona rekla nema na čemu, ja ću da kažem hvala. Okej.